Dobar dan svima, ja sam Jadranka Bokan. Dobrodošli u PSG video kuvar. Danas ću vam spremati kiselo-slatki smuti. Ja volim ovaj odnos količina jer je onda izjednačeno kiselo i slatko. Ako želite da bude slađe, možete staviti neku veću bananu. Ili ako hoćete da bude kiselije, stavite ceo limun. Najbolje da jogurt bude iz frižidera, hladan. Da sipamo u čaše. Živeli? Živeli? Dodat ćemo orase. Ja stavim 3 šake orasa. To je neka mera uobičajena koju ja koristim. Isto ću u šaku. To je neka proizvoljna količina. Susam ću ipak sipati ovako, ne mogu ga staviti u šaku. Sa ovim semenkama dodajemo gustinu. Ovo je laneno seme koje treba da se doda 1 kašičica, to je neka dnevna doza. Hvala vam na pažnji, hvala vam što ste bili sa mnom u PSG kuvaru. Ćao! Ćao!